ono što on čini, to je da ne napravi ništa što bi moglo da unapredi dijalog, da ga ubrza. Zato sam i rekao malo čas da kada je reč o tome, nijedna zapravo strana nema suštinski želju da se nešto učini. E sad, to je naravno opasno, zato što taj sukob, tu ranu, da tako kažem, ostavlja otvorenom i zapravo stvara uvek potencijalno problem za bezbednost. A i sada se ponovo vraćam, ali na drugačiji način, na tu priču, znate, onda se opet postavlja pitanje da li je nekome zaista u interesu da i bezbednost bude otvoreno pitanje. Tako da to je ono što mene zapravo muči. A uslovi koje Kurti postavlja, naravno, svi su oni na tragu onoga što je njegova zamisao od trenutka od kako je došao, a to je da zapravo nikakvih pregovora i razgovora, i znate, već kad se to tako postavi, onda vam je jasno da sve što se kao radi je zapravo kao ili pokušaj fingiranje nekog razgovora, ali rekao, njega u osnovi ne zanimaju nikakvi razgovori pre nego što Beograd prizna Kosovo i Metohiju. Onda je vršen pritisak na njega, pa je rekao, dobro, ajde, razgovarat ćemo, ali razgovarat ćemo na taj način da taj razgovor ne vodi nikoga, nikuda, da je to zapravo jedno vrzino kolo stalno. I zato sam i rekao ono, godina mrmota, jer kako bih rekao, jasno je od samog početka da njega razgovori suštinski ne zanimaju, nego samo razgovora može biti nakon što Beograd prizna Prištinu, pa onda da se kao dve međusobno priznate države dogovaraju o različitim stvarima. Ali to nije put za rešenje ovog konflikta.